It's open. Se laka čast. Znači tu je jedna... Čekajte da... Ne mora se mora, evo. Tu je dvokrevetna soba, znači koja ima upatilo zasebno. Bravo. To sam stavio ja sam. Oho. Ovo je kao ugrad, znači ekstra. Bravo. Kao u gradu, možda je lepše nego u gradu. Televizor ima? Da, da. Ranije, ubio sam i parno grejnje. Znači za zimu. A, zimi, znači može i zimi? I zimi, da. U zimska idila. Da, pošto sam ja lovac, dolazim i kolege, da. Dukari, pa idemo malo. Bravo. Tu je kamin. Svaka čast. Znači, ranije je bio u funkciji, ali sad tako je parno grejnje, znači... I kamin radi. Da, da. Ajmo dalje da vidimo. To je druga? Da. A ovo je francuski. Francuski. Svaka čast. To je za zaljubljene. To je za zaljubljene. Ove slike su fenomenalne. Pa to ima stare slike. Pa to da, još to je. Moji stričevik, znači kad se ženili jedan, drugi. Ko ne poštuje prošlost, ne može napred da ide. Baš tako. Svaka čast. Ima jeseni. Ovde je WC zvanično za... ovo je mnogo lepo. I to bravo. Sam stavio, ovo mi je deda, znači kad je bio još poštar. Deda. Ovo isto su stare naše, ja volim bravo. Stare stvari da ću ovdje se kupim. Život u Rasucima. Da. Ovo je to, znači, ova čajna kuhinja, to znači ljudi mogu sami da spreme. I predsjedniče, koliko ima ovakvih ovamo još jedno kuća. Kupatilo, znači, ja. Sad idemo ovo preko puta ovamo. Znači i tu. Tuš. Koliko ukupno ima ovakve kuće? Ovde je super. Ove dve znam koje su komplet. Da. A za od Sokol što ti pričam i koje jedno saš. A oni više neće sada. Sokol neće. Da. Da. Znači koliko Rasovci mogu da prime turista? Pa ranije smo primili znači po 20 gosta. Ukupno svi? Da, da. 20. E sad kako sam malo povećao kapacitete, znači može i više. Vi ovde možete da primite 2, 4... Pa negde 8 komada. 8, znači svaka mogu čast. Da... A, svako ima svoje kreve. Doručak, ručak, večera, šta im vi ponudite ili... Šta im dajete recimo za doručak? Za doručak znači dobiju ovaj kačamak, aha. Ali mi pravimo ta, kačamak, ovaj, posipan ga zovemo. Dobro. Znači sad malo sa čvarcima i sa ovčim sirom, tako da... Javo, nemojte, gladan sam. Za ručak šta? Za ručak dobiju znači punjenu papriku ili neki gulaš. Vidu se. Večera, za lagano. Večera, znači idemo pite neke, znači mogu... Odlično. Tako. I onda pokažete im gde da šetaju i šta da rade tokom dana. Nekoliko puta sam išao ja tamo u pećinu ova Vladikine ploče gde su. Tamo sam išao prvi put, vodio sam goste, ja sam oduševio samo. E to je jedan velika stvar znači koja treba da se odradi ta pećina i bit će još bolji turizam, sigurno. Svaka vam čast. Dobar dan. Dobar dan. Kažu da ništa bez vas nema. Šta kuvamo? Žito, sutra je slava. Slava, sutra. Ali osjetio sam malo primiris punjene paprike. Da. To je za sutra. Za sutra. Jel' tako? Evo. Video sam. Jesu ljute? Pa, možda ima ponekad. A? Nemojte ljute. Pa, jesu ljute. Jel' ima da gosti nekad nešto traže, a da vi ne možete da skuvate? Toga nema, sve može. Nema, sve može, samo da ima. Neka dolaze gosti. Gosti neka dolaze sve. Da. Kako se zovete? I Ljubinka. Koliko imate godina? 74. Svaka čast da živite još toliko i onda ćemo nazad. Hvala vam puno. Dobro, hvala. Devojčice, čao.